I'm back. I ćao društvo, pre svega želim da vam poželim dobrodošlicu na moj kanal. A pod druge stvari, znam da ćete reći zašto si snimao mnogo praviš pauze. Prvo sam snimao na kanalu Mix Gamer Bro, za one koji me znaju odatle i dalje me prate. Aplauz za vas. A drugi kanal mi je Baron for Mixi i ovaj kanal će zvati tako jer mi je ime ono baš cool. Inače, prvi ovakav video I'm back sam pravio, mi se renderovao klip ali fuck. Ali ipak sam odlučio da nije dobar jer je bio loš audio quality, jako loš. Mislim da neće biti nešto poseban, ali barem je bolji, 100%. A sada, znači snimat ću u početku baš neredovno, a kasnije ću redovno pa ću čak da napravim i neki spisak. Sljedeći video će biti o Quake-u, posle toga će biti Reward već dato. A inače, možete da kažete bilo koju igricu davde ako želite neko snimam osim jedne, to jest i ove naravno. Samo te dve ne, a sve ostale možete reći slobodno. I snimat ću ih 100%, barem 2 videa o tome, ako želite i više. Tako da, nadam se da se sviđa to što ću snimati apsolutno bilo koju igricu kojom se sviđa, koju imam, naravno, može i nekako koje nemam, ali da je ono malo, da nije nešto previše posebno zahtjevno. I odavde, ima neke igrice koje nemam na desktop, what the fuck? Šta? I odavde možete reći bilo koju igricu osim ovo, to je neka glupa igrica koju sam dobio na random, što nije loše ono. Tako da, eto, iako želite adite me, evo kako se zovem. Adite me slobodno. Eto, slobodno me adite. I da, jedna bitna stvar. Ne vjerujem da će apsolutno niko to uradi, možda hoće 1-2, ali ja bih vas molio, bilo kako može, neka mi da trading card za Dotu ili Counter, what the fuck border zonima, baš me briga. Znači bilo kako može, nek mi da neku od ovih karet, stvarno, bio vam jako zahvalan, jako. What the fuck, update-uju se šugave igrice, evo update-ala se. Okej, da, kupio sam CSGO, toga će biti puno videa, da. I, tako ljudi, bit će ono, walkthrough tih igrica tog, bit će Mortal Kombata 100%, bit će ovo Good Old Games, bit će Robocrafta malo, verovatno, bit će ovoga, to mi se baš sviđa igrica, bit će svačega, bit će Evolve Stage-a, bit će Quake-a naravno, baš mi sviđa preko YouTube-a, vidit ću kakav je u gameplayu, vjerojatno dobar kao i Quake Live. Okej. Znači, ne znam, više nemam ništa da kažem, verovatno možda, ne znam što mogu reći. U početku ću biti neredovan, kao što sam rekao, kasnije ću biti redovan. I to je to otprilike za ovaj video, tako da, i ćao društvo, to je bilo to. Do sljedećeg videa koji će izaći još brzo, možda sat vremena 2. Ćao. I sat vremena manje.